Ćao drugari, danas ćemo snimati Minecraft. Za današnji video sam pripremio jednu igru koju nije htjela da radi, pa sam zato pripremio nešto drugo. Htio sam ovdje, ali ovdje nije htjela da radi, zato sam uzeo da igramo Skywars 1. Evo, kao što vidite, mi smo se stvorili ovdje. Ovdje imamo oni koji su najviše ubili. Ovdje nas ništa ne interesuje. Sad ću onda nas baciti mapu. Ovdje ima koji u prošlim Skywarsu. Opet ovi kitovi. Ali pošto nemamo para za kit nijedan, onda ćemo igrati bez kitova. Ako skupimo, nadam se da ćemo skupiti, onda možemo s kitovima. Evo 8 igrača, ušli su svi, mi nismo ni gledali koja je mapa. Mapa može da prođe. Ajde 10. Ajde 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Evo, skočili smo. Ovdje je sad drveće. Crafting table. Chest. Neću dole, hoću chest. Evo ga. Može stone. Može. Ovo će nam trebati. Dobre su dijamantske stvari. Ovdje je odmah pored mača. Ajde, možemo. Ovo ćemo uzeti na početak. Možemo da uvučemo ovo. Ajde. Nema više ništa. Mape glupe. Dečki, imamo ovu sekiru. Sačekajte, imam sekiru. Ajde, brže seti. Nema ni ovdje. Ajmo mi ovdje sada. Nemoj, mrazim vodu. Ima i ovdje chest. Može poboljšano, može. Sad ne štiti nas baš mnogo, uzet ćemo rezervni mač, rezervnu sekiru, sharpness, breaking, pa dobro. Uzet ćemo rezervne bovove, 6 strela može, ne znam da li će nam trebati, samo da pokupimo ovo i ajmo u borbu. Nadam se da nas neko nije napao. Dok se mi predomišljamo šta ćemo. Barem je pao dan. Imamo onog tamo, polu je dijamantski. Nadam se da sad možemo da ga pogodimo. Ajde, pogodi ga. Ne. Pogodit ćemo ga sada. Nismo. Imamo baš dobar bow. Pogodili smo ga, ubili smo jednog. Oh yeah. Jeste li vidjeli vi ljudi to? Ako čujete poruke, izvinite na tome. Moj tata dobija poruke, nešto važno. Ne znam sad šta. Odavdje ćemo krenemo. Ajmo i onog da gađamo. Ne znam sad koliko strela. 2 strele. Imamo li negde još strela? Strele mi trebaju. Nemamo. Može hrana. Hrana stalno može. Ne u ovo. Ajde, možemo mi to. Možemo dok ne gleda. Jesmo ga pogodili? Nismo. I nemamo više strela, tako da nam je sad bow ništa. Ajde, ovo ću gore. Ajde, sad možemo. Hoćemo odavde ovdje da se ugradimo. Može. Ovdje ćemo. Idemo do ovdje. Idemo do tamo. Što nam je neki put mogao biti bolje. Šta me gađaš? Hoćeš da igramo? Ajde, igramo. Ako hoćeš u timu, ajde. Ako nećeš, nemoj da me gađaš. Nemoj! Nakon nam jaja ništa ne mogu. Ja su samo za obaranje. Može. Da. I ovdje. Ovdje ćemo ovako. Da nas slučajno ne gurnu. I ovdje. Napravili kuću ovdje. Ima neko tako da
Ne veze. Ovdje ćemo ovako, mada mogu odatle skađu. Ona je već otišla tamo. Može bude. Ej, hranu ću. Ajmo mi. Da gradimo. Koliko ih je umrlo? 3, mi smo ubili jednog. Da nije bilo nas, ne bi bilo 3, nego bi bilo 2. A možda bi ga neko već pogodio. Ima još mnogo. Aj, ovako ćemo samo da pravimo. Pa da neko može daske da nam zapali, pa da one nestanu, pa da nemamo gde da bežimo i samo skoči i rokne nas. Ja to mrzim. Mada mi se to nikad nije desilo, ali znam. Stigli smo da pojedemo jednu jabuku, pošto ono nije imao gde. Odatle, da nije on umro. Nije. Evo ga. Sačekat ćemo ga ovdje. A možda i nećemo, zato što mi nismo kukavice da ga čekamo. Ajde, ubijmo ga. Ništa, ubio nas je. Ajmo u još jednu. Jeste li vidjeli? Zar je to moguće, sklavili smo. Zombi, daj mu delo, hoće ja delo. Neću, ipak idemo u borbu. Jer imamo za jedan, nekako mi se ovo čini malo manje košta. Šta je ovaj? Iron Sword i Golden Apple. Nije Golden, Apple samo. Sad ćemo mnogo dugo da čekamo, zato što je ušlo sve 12 ostrava. Šta je ono? Neka kućica. Nadam se da ima puno čestova, neko prošli put. Nemojte više da nas gnjavite, to ćemo da igramo. Ups. Ajde. Za malo padnem. Onda bi nas vratio on. Ajde, nemoj više smaraš. 5, 4, 3, 2, 1. Ajde, nemoj samo da je neko izašao. Drvo. Možda bi nekad i valjalo skupimo svo drvo. Ali to bez česta ide toliko, bez sekire ide toliko sporo. Ajde, daj mi. Daj. Može. Ajmo. Bez sekira drvo mnogo sporo kopamo. Nema veze. Nadam se da niko neće moći da nam dođe s leđa. Imamo i cveće tu. Imamo i vodu. Ako čujete muziku, to sestra gleda. Pre nego što zaspi, tata joj dozvolio malo. Gdje sad ovdje čestovi? Ups, evo ga. Može. Sharpness. Pa jači mi drveni mač nego... Ja to nikad nisam vidio. Jači drveni mač nego kamen. Uzit ćemo golden stvari. Dijamantsku kapicu, steak. Šta će nam dijamant? Evo ovako. I ovako. Da se obučemo. Ako nas neko napadne. Možda još jedan čest. Da, možemo dijamantski mač napraviti. Ne treba nam više ništa. Aj sad. Ups, izgleda će neko da nas napadne. Želiš? Eto ti jedna u glavu. Jer bolelo. A hoćeš šipak svoj. Šta pokušavaš ti? Koga da glumiš? Alo, koga? Ovdje neko može nas pogoditi da umremo. Ajme dijamantski da napravimo. Evo ga. Nisam znao da i to može. Evo ovako. Može. Kamen ne treba nam. Ajmo sad mi do ovog. Ovdje. Ajmo, polako, nemoj da padneš. Za malo da padnemo. Šta smo to popili? Da. Zlatno srciće imamo još. Mada ne znam čemu će nam. Šta nas štiti? Ne. Dobro, imali smo zlatno. Ups, ti si to zagradio nešto.
Ušao crni oblak kod tebe. Može, meni to treba. Tebi ne treba, meni treba. Vidi, već imamo izgrađen put. Dobro je. Pazi, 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 pazi. Pazi za malo. Ljudi, jeste to vidjeli? Koliko smo mi ljudi vidjeli? Ubili. Jedan šat, eto ga. Znači, ovi su se timovali. Mi protiv njih nemamo šanse. Sad su se... Ne znam šta da radim. Evo mi jaja tu malo. Sad, pošto ja imam strele, eto vama malo. Ovdje ću staviti ovim koliko strela. Ne! Moje strele! Moje dragocene strele. Uništili ste ih. Zato ću i ja vas da uništim, a da ne znam kako. Trebali bi da se regenerišemo. Jesmo mi gladni? Nismo. Pa ajde dođite kukavice. Imam 6,5 Diamond Sword. Ajde kukavice, ajde. Ajde, jeste toliki luzeri. Ajde, dođi ti s leđa. Ubi barem jednog. Evo ga, i dvojica se fajtaju. Za to vreme ću ja da im pričam. Onoliko koliko mogu. Ajde, ajde, ajde. Jedan pao. Ostalo nas još malo. A ostao je jedan ovaj. Ti nemaš bow. Imaš dobu. Imaš jaja! Imaš lavu, dobro je. Spasila nas to je lava. Znači da nije bilo tebe i tvoje lave, mislim da bi ja umro. Ajde, ovo je već došlo do nas. Pa kukavice. Kukavice uvek to rade, odmah da vam kažem. Buket tu. Eto ti. Ne! Moja lava! Moja dragocenost! Ne! Moram jednu zlatnu jabuku. Izvinite ljudi na ovome što sam je uzeo, ali sam morao. Ne! Bila je baš dobra partija. Možemo još jednu. Izvinite me ako potraje duže. Mislim da ću snimati malo duže od 15 minuta. Nemamo ni za jedan. Nema veze. Vidiš što je ovo dobra mapa. Ovdje ih pogine odmah na početku. Bar se nadam da će neko poginuti na početku. Vidite što ovako pričam. Nos nego lice pa moram da ga stisnem. Pa zato ovako sam pričao. Ajde, još jedan treba da uđe u uši, sad čekamo 21 sekundu, 15, ajde, hoću da skočim, hoću probam na drvo odmah, ajde, malo kračuj, 5, 4, 3, ajde, idemo, za malo, može, dobre stvari, koliko sam ja sad video, mi smo dobili jedno cijelo odelo, moglo je biti dijamantsko, ali kad nije, nema veze. Možda da uzmemo ovu sekiru, možda će nam trebati, ajde da ga obučemo. Koliko štiti? Ne štiti baš nešto. Ovdje, to reci. Sad imamo cijelo dijamantsko odelo, pola poboljšano, pola ne. Što nisam stavio dijamantsku? Stavi! Sad kogod da nas napadne, bit će ubijen. Ajde uzmemo još jedan, šta ima? Breaking. Dobro. Jabuka. To. I ništa nam više ne treba. Mogu sam... Ne! Voda. Voda. Evo je voda. Šta ja čekam? Mogu sam uzeti pickaxe malo da kopam stona. Za malo.
Nema kako nam kopa pikeks. Šta sam uradio sa njim? Baš sam veliki problem napravio. Veliku štetu. Ti, sagorevaj! Aj, ćao. Ovo nam ništa neće trebati. To sam bez veze, samo sam te obaviti. Sad doćemo do onog tamo. Ne. Dogodit ćemo, umrla su dvojica. Pa nemoj opet! Mada, kad upadnemo dugo nam treba da umremo. Niko nije na sredini. Ajmo mi da krenemo. Mi smo jedini ludaci, jer tako? Jesmo. Pa evo ga. Sad mogu napokon na miru. Ajmo da gradimo, da gradimo, da gradimo. Trojica. 0 sve. Sve se više bližim, a sve se više plašim da neko može da nas pogodi. Jedan je pao. I mi smo pali. Kao što vidite, umrli smo. Hvala vam na podršci, ako ste ga gledali, ako vam podržavate, da je dobar video. Meni se video svidao, recite mi da li želite još jedan Skywars na Centrix PvP-u, meni se baš sviđa. Recite hoćete 1 ili 2. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!